Svetsko prvenstvo u košarci ulazi u završnicu, a u skladu sa srpskom tradicijom malo je domova gde se ovih dana nije navijalo za našu reprezentaciju. A koliko smo svetska velesila u ovom sportu, govore očekivanje od finala koje se igra u nedelju. Pa što ima da očekujemo, zna se ko smo i šta smo, vidi se. Ako ovako nastave, mi smo sigurno prvaci. Tu nema šta da očekujemo, ali ovako zalaganje, što je najvažnije, da ovako zalaganje i ovakav trud, to Srbija nije imala nego Slavija. Drugo, mi smo mala zemlja, a koje su tamo vele sile, za nas se sad čuje pa se zna, o bravo, gleda, ovako mala Srbija, šta radi i šta pravi. Znači zlato. To je zlato, bez daljega. Bilo šta, dovoljno je dokle se dogurali. Stvarno tako mislim. Kanadu, pobediti Litvaniju, pobediti, dosta. Pobedom. Se prati u kući, prati. Mislim žene, ali prate? Da, pratim tri muškarce u kući, kako da ne pratim. Nemojte, pa pobeđujemo, nema nam druge. Nema nam druge, znači? Da. Divni su. Kakvi su ljudi, baš, za bubreg igraju. Drago, i zbog ovih što su odustali, da kažem, mada mi je žao što nema Jokića, što nema, ali je milo, ova mladost, stvarno su fenomenalni. Jeste videli neka nova ekipa? Divni, svaka čast. Pa, očekujemo pobedu. Pa ja se nadam da će biti pobeda neka. Hoće se slaviti. Pa da slavimo, pa normalno da slavimo, normalno. Stalno smo tu, bodrimo ih, gledamo ih, tako da vidjet ćemo šta će biti. Očekivanje od finala u nedelju? Vrlo teško, za Srbe, za našu, domaću reprezentaciju. Jer se navija. Samo zlato. Samo zlato? Samo zlato. Pa dobro, navikli smo na to. Navikli smo, da. Ja nisam verovao u pobedu, ali iznenadili su nas stvarno s ovom pobedom. Meni to zlatna medalja koja god da bude. Mala zemlja, 6-7 miliona, broj 1. Srpski merak i inat nema nikog. Jedno je sigurno, medalja već sija na vratu Orlova, a ekipa koju je izabrao Svetislav Pešić pokazat će u nedelju da li će njihov trijumf na prvenstvu biti potpun.